tam, bar paslīd. Nē, kod mene. Kas tev pat? Čačka meni! Ne čačka, to je on prešao. Ti se otkači riba, koliko se riba tamo. Vlač, šta? Vlač. Šta tega zove požuri? Ali pušt prema vodi. Uspet je dobro. Ja, požuri, vad. Ne, gore, di sad. Dobro je, prešao je. Aj, proći. Voda sad. Ja sam puno ribe tamo. Tata, da ga izvučem. Džabe, Ostav, ne možeš. Tata, nasmeš se malo. Mira Marković, a? Peki, keša. Das ist Mira Marković. Mama, drž keš. Ti. Ajde. Čut. To je golač. Ček. To je Mira Marković. Das ist fantastisch. Herr Schika. Neće. Herr Schika. Marcina prase. Veliko. Das ist eine richtige große Prasetins. Oha! O, tata. Doći. Ubaci. Joj, tata. Ne vodi. Pokvas. Pejde, pokvas mapu. Beš, Peć. Malo se nasmiješ. Herr Schika. Ajde Petaraš, lako ću mi zagadi piva. Vad ga, ajde, vad. Raus. Ima sam, mater, svojka ne znam saprat. Doći. Šta je van? Puna pjesma. Vidi mene koliko šaper pam tu. Vadi to prase iz jezera. Pa ne može to je. To veliko prase. Ajde bre na ražanj. 20 kil. Tata, preći. Mica. Juju, vi ste lepo. Odi da vidiš ovo. Ne znate ništa. Kalkulacija, džaba smo vam platili. Pa to je ramajngotna. Joj, savjeta što. Ima 15 kila, a? 15 kila ima. Vidi kako je debel iza. Imaš ti glagumića? Slikanje bite. Peđa, A? skloni